Kaj ima još po tebe? Ma nema niš, kaj je to veliko. Baš me tako potrefilo. Kaj te potrefilo? Kada sam moram ispit ići, pa rekao Renati... I jesi bar položio taj ispit? A moram još nešto, nisam stigao sve naučiti. Klasika za mene. Sve ne bi te naučio, ovo bi te polako. Čekaj, kaj si imao? Mislim, šta si imao ispit? A, nema pojma još ništa. Moramo Borovičko 3, idem Radošnju Kajaku, zanimo prvi motiv. Borovičko 3. Sam kravatu dobio. Nije problema da cura čeka, ja uskočim. Ajde, ovdje, ovdje, ovdje.